fazan, vidite ovako, ovo se zovu ovaj, dlakave pelanke. Da. Hairy jeggings. To će, deluju kao peeling, ono to pa nam odbora. E, ja vidi ovo, od ovog možemo da pravimo lažne, lažne perike. Perike, evo ovako, pazite ovo, znači, black and white. Plavuša. Plavuša, crenka. Može i nešto između da se napravi. Šatirana. Izvini. E, upravo smo znači završili ovaj, medenu i kalu. A haks je bilo, znači ne mogu danas, to ću kasnije. Ovaj, htjela sam samo da vam pokažem. Znači, mi smo kupili ovu mašinicu sa ovog sajta. Koji je, znači, fantastičan. Ovo preporučujem svakome ko, ovaj, kome trebaju ovakve neke stvari, znači za kućne ljubimce, super su i ovaj, i evo ovako izgleda ta kutija. Znači ova mašinica je zmaj, ali bukvalno, dobro da je, ovaj, stvarno vredna je svakog dinara, platili smo je 27.000, tako nešto, 28.000 i ovo je najjača, znači ovo je koliko, ono 45. Evo ovako izgleda. Ove, ima ovde sa strane ovo da, znači, bukvalno sve sam ih radila na prvu brzinu, nije ni potrebno u drugu uključivati. Dobiješ unutra ovo ulje i to svakih 15 minuta nakapaš ovako 1, 2, 3 kapljice ovde. I to je sve. Znači, mašina ide kao zmaj i stvarno je prava investicija ako imate pse koji ono se linjaju, jel, kao i naši džugci, onda je, znači, prava stvar. Tako da, ovaj, još jednu stvar kažem, znači, ovo ne biste mogli da ovaj, obavite ako niste dovoljno karbovani, znači, ako nemate u sebi dovoljno šećera, tako da onaj moj jutarnji smoothie je bio odličan i, ovaj, i to je to. Ljubim se.